Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo trigonometrijske funkcije, tačnije vežbamo adicione formule. Izračunati sinus u zagradi alfa plus beta, ukoliko nam je dat kosinus alfa jednako 4 petine, sinus beta minus 3 petine i dati su nam intervali za alfu i betu. Po adicionoj formuli, dakle sinus alfa plus beta je u stvari sinus alfa, kosinus beta, pa ćemo imati plus sinus beta, kosinus alfa. Da bismo ovo izračunali, treba nam dakle kosinus beta i sinus alfa. S obzirom da znamo da je kosinus na kvadrat alfa plus sinus na kvadrat alfa jednako 1, odavde sledi da će sinus na kvadrat alfa biti jednako 1 minus kosinus na kvadrat alfa. A samo sinus alfa bi bilo kvadratni koren iz 1 minus kosinus na kvadrat alfa. Pa će sinus alfa biti jednak kvadratni koren 1 minus, dakle kosinus na kvadrat alfa bit će 4 petine pa na kvadrat. Sinus alfa će biti jednako kvadratni koren 1 minus 16 kroz 25. Pa će sinus alfa biti jednako kvadratni koren, jedno celo napišemo kao 25 kroz 25, pa minus 16 kroz 25. I tako će sinus alfa biti plus minus kvadratni koren 9 kroz 25. Treba da odredimo kog je znaka, s obzirom da je sinus alfa, dakle, kod sinusa imamo prvi kvadrat pozitivan, drugi pozitivan, treći negativan, četvrti negativan. Alfa se nalazi u intervalu od 3pi pola, što je ovde, do 2pi, što znači da je u tom delu negativan. Pa će sinus alfa biti jednako minus 3 petine. Treba da odredimo i kosinus beta, dakle, isto kao i ovo, kosinus beta će biti kvadratni koren 1 minus, samo što sad imamo sinus na kvadrat beta. Pa će kosinus beta biti jednako kvadratni koren 1 minus, sinus beta nam je minus 3 petine, dakle minus 3 petine pa na kvadrat. Kosinus beta će biti 1 minus 9 kroz 25. Kosinus beta će biti kvadratni koren 25 kroz 25 minus 9 kroz 25, pa će kosinus beta biti jednako kvadratni koren 16 kroz 25. Dakle, imamo plus minus, treba da odredimo znak. Dakle, kod kosinusa prvi pozitivan, drugi negativan, treći negativan, četvrti pozitivan. Tako da ćemo imati, dakle, u intervalu od pi do 3pi pola, dakle, pi nam je ovde, 3pi pola nam je ovde, imamo, dakle, minus, dakle, koristimo kosinus beta jednako minus 4 petine. I sad kad smo pronašli ove dve, samo zamenimo gore u formuli i dobit ćemo rešenje. Dakle, imamo da je jednako sinus alfa, to nam je minus 3 petine, pa puta kosinus beta nam je minus 4 petine, pa imamo plus sinus beta je minus 3 petine puta kosinus alfa 4 petine. Pa će ovo biti jednako, minus i minus daju plus, pa imamo minus 12 kroz 25 plus i minus, odnosno daju plus pa će biti plus 12 kroz 25, plus i minus daju minus ovde pa će ovo biti 12 kroz 25 i dobili smo da je rezultat jednak nuli. Idemo na drugi primer. Kosinus alfa minus beta, ako je dato sinus alfa, kosinus beta i dati su nam intervali za alfu i betu. Dakle, sada koristimo adicionu formulu, kosinus alfa minus beta je jednako. Dakle, ovo izračunavamo po formuli kosinus alfa, kosinus beta, sad ovde bude plus kada je minus i imamo sinus alfa, sinus beta. Dakle, ono što nam fali jeste sinus beta i kosinus alfa. Pa što se tiče
ajmo prvo kosinus alfa, bit će jednako, dakle malo pre smo izvodili ovu formulu, 1 minus sinus na kvadrat alfa pod korenom. Kosinus alfa će biti kvadratni koren, 1 minus 8 kroz 17 pa na kvadrat, pa će kosinus alfa biti jednako kvadratni koren. S obzirom da je ovo 64 kroz 289, ovo ćemo zapisati kao 289 kroz 289, pa će kosinus alfa biti jednako kvadratni koren, dakle ovo je 225 kroz 289. Pošto imamo plus minus, tražimo da vidimo kog je znaka, alfa se nalazi između pi pola i pi. Što se tiče kosinusa, malo pre smo rekli, imamo plus, plus, minus, minus. Dakle, pi pola je ovde, pi nam je ovde, dakle, negativnog je znaka, pa ćemo uzeti minus 15 kroz 17 i to će biti kosinus alfa. Sada tražimo koliko iznosi, šta nam fali, fali nam sinus beta. Dakle, sinus beta će biti jednaka kvadratni koren 1 minus kosinus na kvadrat beta. Pa će sinus beta biti jednaka 1 minus 3 petine pa na kvadrat. Sinus beta će biti jednako, pošto je 5 na kvadrat 25, ovo ću zapisati kao 25 kroz 25 minus 9 kroz 25. Pa će sinus beta biti jednako 25 minus 9 je 16 kroz 25, dakle ovo je plus minus, mi treba da odredimo kog će znaka biti, dakle za sinus imamo prvi, drugi plus, treći, četvrti minus, beta se nalazi u intervalu 3 pi pola, 2 pi, dakle ovo je 3 pi pola, ovo je 2 pi, vidimo da je tu minus, pa ćemo uzeti za sinus betu minus 4 petine. I ajmo sad sve da zamenimo. Dakle, koristimo ovu formulu, to je jednako kosinus alfa nam je minus 15 kroz 17 puta kosinus beta nam je 3 petina, pa imamo plus sinus alfa, to nam je dato u zadatku, 8 kroz 17 puta kosinus alfa smo izračunali, odnosno sinus beta smo izračunali, minus 4 petina. Pa će ovo biti jednako. Dakle, imat ćemo minus 45 kroz, ovo je 85, ovde plus i minus daju minus, imamo 8 puta 4, 32, pa kroz 85. I ovo će biti jednako minus 77 kroz 85. To je sve za ovaj video, pozdrav!